Povodom Svete Trojice Hramovne i Slave Nove Pazove u prepodnevnim satima je održana svečana litija koja je krenula od hrama Svete Trojice do centra i nazad. Bila je to lepa slika jer su u njoj učestvovali gosti festivala Razigradna mladost iz Prijedora, Banja Luke, Skoplja, domaćini Kulturno-umetničko društvo Mladost, predstavnici sportskih klubova, sveštenstvo, predstavnici mesne zajednice i brojni meštani. Čast nam je da budemo svi zajedno ovde, da proslavimo ovaj dan i neka nam Bog pomože. Volim da šetamo ulicama i stvarno je jako lepo. Ja sam Dunja Stanović iz Karate kluba Mladosti i drago mi je što smo mi deo ove litije. Ja sam iz Banja Luke, ovde sam drugi put. Lijepo je prošla litija. Ove godine imamo sreću što se festival i naša slava su se spojile u istim terminima i iskoristili smo naše drage prijatelje koji su došli iz Makedonije, iz Banja Luke, koji su ovde prisutni da učestvuju s nama u litiji i da podele ovu našu zajedničku slavu. Ispred hrama prepodobnog Sisoja Velikog je vršen moleban, a tu se litiji pridružio još veći broj građana. Mi poštujemo ovde naše sveštenike i običaje i lepo je da mesto ima ovoliko ljudi na okupu, a usput i deca su tu. Super, lepo, samo da sam zdravija pa da mogu ja to sve kako onako treba. Bio je to spoj generacija, duhovnosti, tradicije, kulture i sporta, a za sve je nakon obreda rezanja slavskog kolača u porti hrama pripremljeno posluženje. Kako je rekao protonamesnik Predrag Antonijević, sveštenik pri hramu Svete Trojice, želja sveštenika u Novoj Pazovi je bila da se svi skupe na jednom mestu povodom slave hrama i mesta. Upravo litijski svedočeći i praznik danas, silazak Svetog Duha kojem se priroda osveštava i u kom on sadejstvuje sa samim Gospodom i nama, koji mi želimo, mi se radujemo. Mi se radujemo ove godine i više smo nego zadovoljni, više smo nego radosni, jer verujem da je Gospod upravo nama i ponudio nam ovakav praznik da bi mi mogli u nama da razvijamo našu radost i opet da učimo našu decu da ipak u životu najbitnije i najuspešniji su oni koji su najradosniji. Želja je da litija bude svake godine sa većim brojem učesnika, a za sljedeću planira se malo drugačiji trodnevni program.